Nalazimo se u dečijem dispanzeru i sa doktorkom Angelinom Kostić-Gavrilović govorimo o negovanju beba u vrelim danima. Doktorka, recite nam kakva bi trebalo da bude ishrana beba u ovom periodu. Zavisi od uzrasta bebe. Ako je beba mala, s obzirom da već pričamo o malim bebama, onda opet svakako je najbolje u ovom periodu da bude na maminom mleku, da sisa. I mame koje doje svoju decu nije preporuka da prekidaju u letnjem periodu. Baš zbog tih digestivnih problema, a uz mamino mleko je prosto nekakva sigurnost da ako beba i ima digestivni problem, najlakše ga prebrodi uz mamino mleko. Starije bebe, opet u zavisnosti od uzrasta, između 4. i 6. meseca počinju da unose i nemlečne obroke i tu nema neke razlike između letnjeg i zimskog perioda. Znači, kreće se ili sa žitaricama ili sa obrocima povrća i polako se uvode nemlečni obroci po ritmu koji odgovara bebi. Znači, svaka beba ima neki svoj ritam, nema strogih šablona u uvođenju nemlečnih obroka. Ovih dana se temperatura kreće i do 40 stepeni. Kako rasklađivati bebu i da li je zdravo da ona bude komotnije obučena ili da bude samo upelena? Pa svakako je treba oblačiti kao i odrasle. Znači, bebama je toplo koliko je i mamama i očevima toplo. Znači, trebali bi da budu u pamučnim benkicama, štramplicama, bosonogi, da starija deca unose više tečnosti jer je pretoplo, mala deca će opet potrebe što se žeđi tiče, mala zdrava deca, male bebe će unositi sisajući mamino mleko, veća deca će unositi veću količinu tečnosti i hranit će se raznovrsno, znači tečno kašastom ishranom, kuvena hrana, dosta voća, dosta povrća i dosta tečnosti. Pamučna odeća u prostorijama provetrenim, rashlađenim, svakako ne tamo gde je klima ovako niska i gde su temperaturne razlike velike. Čak bi bilo bolje da klima bude uključena u drugi prostoriji gde ne borave bebe i mala deca, pa da budu otvorena vrata. I klima da ne bude duplo snižene temperature u odnosu na spoljnu temperaturu, nego 5-6 stepeni manje. Da ne bude taj temperaturni šok veliki. Naravno, i bebe mogu da šetaju, ali da šetaju u jutarnjim satima i u kasnim popodnevnim satima. Nekad je vrelo, ne po suncu. Ukoliko imate neke nedoumice u vezi sa negovanjem beba, možete se obratiti lekarima u dečijem dispanzeru.